Evo ekipa, danas mijenjamo ulje u Honda Civic EK 1.490 konja. Sad idemo dole da očerafimo karter. Sad ovak, neki auti imaju plastične poklopce, neki nemaju. Ovaj hvala Bogu nema. Očerafimo koji na svakom autu ista procedura. Očerafimo, spustimo ulje, očerafimo filter posle, stavimo drugi i natočimo ulje. Sad smo najebali, ulje je vruće. Jebete. Op. Dobro smo prošli. Ulje nije tako vruće kak je bilo. Sad možemo lagano filter ulja. Na njega smo napisali kilometražu. Da vidimo mi. On je odazdol, tu je negdje. Lampu imamo, krpu da si uzmemo. Treba će nam. Sad bomo začepili karter. Inače je praksa da se mijenjaju ove šajbice. Ali nema veze, ja nisam nikad mijenjal. Te šajbice nije bilo nikad nikakvih problema. Bitno je da je navoj čist. I da... Eto viš, ovo je već zanimljivo. Tak, ne treba to jako stezati. Možemo na filter ulja. Ovo ćemo maznuti sa strane da baš ne zagazimo u to. Ovo će biti brutalno. Vidi ga di je. Ne ide. Vidjeli smo da filter ulja ne ide rukom, ali zato ide s ovim. I to ako nemaš ovo, onda fino možeš uzeti samo onaj kožni remen od hlača, pa ga ovak na žmik staviti oko filtera i ide on. Milimetar po milimetar. Eto to sad ide s rukom. Joj, sad sam. Ujebem ti. Evo koliki ti je na ovoj. Hodi. Friški filter ulja, kojem smo ovu gumicu namazali s uljem. Se mu zašarafili. I filter ulja se s rukom lagano stegne, koliko ide. Znači, zategneš ga buraz moj, ali samo s rukom. To je to. Jer ga se šta, sljedeći put neće moći očerafiti. To je to. Malo prebrisali ovak. Tu smo iz grabe gotovi, sad točimo ulje i palimo motor. Kao kad je tek do pola. Imamo mi još tu za točiti danima. Sad je to, sad smo već približno smo natočili. Odlično, do vrha smo. To sad palimo.
To je to, bajo moj, samo gas.